Dame i gospodo, otvaram 53. sednicu Odbora za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu. Na sednici prisustvovalo 12 narodnih poslanika, konstatujem da imamo kvorum za rad i odlučivanje. Na našoj sednici prisustvuje iz Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Željko Radošević, državni sekretar, Nataša Milić, direktor Republičke direkcije za vode, Saša Stamatović, direktor Uprave za šume, Branko Laki, direktor Uprave za poljoprivredno zemljište, Nenad Dolovac, sam ga video negdje. Nije stigao Dolovac, direktor Direkcije za nacionalne referentne laboratorije, Bojan Živković, pomoćnik direktora Uprave za agrarna plaćanja, Dragoslav Milutinović, pomoćnik direktora Uprave za agrarna plaćanja, Nenad Milojević, načelnik Uprave za zaštitu bilja, vi ste tu, jel? Boban Đurić, Uprava za veterinu. Vi ste tu, ja? Aha. A gde vam je direktorka? Prelazimo na utvrđivanje dnevnog reda. Očekujući da nam se pridruži i gospodin Dolovac, a svi ostali su prisutni, je li tako? Ili ima nekog nisam prozvao, nema. Kaže, jedan, razmatranje informacije o radu Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede za četvrti kvartal 2019. godine, broj 02-1541/19-6 od 24. januara 2020. godine. Da li ima predloga da dopunimo reda? Da, imamo jedan predlog. Kaže, izveštaj o reviziji svrsishodnosti poslovanja, efektivnost podsticaja u stočarstvu, koje smo već primili u DRI. To u našoj nadležnosti. Odbor za financije to razbio. Dobro, ajde se mi izjasnimo ovome. Ko je za ovu dopunu dnevnog reda? Molim da se izjasnite, ko je za ovu dopunu dnevnog reda? Osnovne, ko je već za, protiv, uzdržani? Za 3, nije glasalo 9 od 12 prisutnih narodnih poslanika. Saopštavam, konstatujem da dopuna dnevnog reda nije prošla. Sad molim da se izjasnite o dnevnom redu. Predloženom dnevnom redu, samo ja ne vidim da se izjasnimo, pa da krenemo. A inače, u vezi ove informacije možete da raspravljate i ovom, možete da naglasite i ovo što je bilo u prethodnoj dopuni koja nije prošla. Za 11... nije glasalo 1 od 12 narodnih poslanika. Saopštavam da smo usvojili dnevni red. Prelazimo na prvu tačku dnevnog reda. Razmatranje informacije o radu Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede za četvrti kvartal 2019. godine. Molim predstavnika ministarstva, ko odvaži da uzme reč, molim da se prijavite, služba da to pripomogne. Gospodine Radoševiću, verovatno vi. Izvolite, hvala lepo puno. Namestite mikrofon da se to lepo čuje. Hvala puno. Poštovani gospodine predsjedniče Odbora za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu Narodne skupštine, uvažene dame i gospodo članovi Odbora za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu, imam čast i zadovoljstvo da vas danas pozdravim ispred Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede i u ime svojih kolega koji danas prisustvuju sednici odbora. Ja ću se truditi da u tom nekom kratkom obraćanju samo ukažem na neke važne detalje koje su obuhvaćene u ovoj informaciji, koje inače na 58 strana dostavljeno u redovnoj proceduri Narodnoj skupštini i odboru na razmatranju. Evo danas radimo upravo i razmatramo našu informaciju. Naglasio bi da je u periodu koji je ova informacija obuhvatila, to je u četvrtom kvartalu 2019. godine, ministarstvo usvojilo 5 propisa, 19 pravilnika i posebno mi se osvrnuo na oblast unapređenja bilateralne saradnje sa drugim zemljama gde su potpisani 4 sporazuma, odnosno sporazuma, protokola i memoranduma. Prvi sporazum između vlade Republike Srbije i vlade Ruske Federacije o saradnju u oblasti biljnog karantina i zaštite bilja 19. oktobra 2019. godine. Zatim, drugi sporazum između Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srbije i Agencije za hranu i veterinarstvo Republike Severne Makedonije u oblasti bezbednosti hrane i politike u oblasti veterine 19. novembra 2019. godine.
zatim protokol o saradnji u oblasti poljoprivrede između Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srbije i Ministarstva poljoprivrede Demokratske Republike Kongo 26. novembra 2019. godine i konačno memorandum o razumevanju između Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srbije i Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i hrane Republike Slovenije o tehničkoj saradnji u oblasti poljoprivrede i ruralnog razvoja 17. 12. 2019. godine. Osvrnuo bih se i na međunarodnu saradnju i na aktivnosti ministra koje su u ovom periodu koje informacija obuhvata bile izuzetno značajne. Pre svega, želim da napomenem da je Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srbije prihvatilo poziv Ministarstva poljoprivrede Ruske federacije da Republika Srbija bude zemlja partner na sajmu Zlatna jesen, koji je održan od 9. do 12. oktobra 2019. godine. Delegaciju je predvodio ministar Branislav Nedimović. Tokom sajma ministar Nedimović se susreo sa predsednikom vlade Ruske federacije Dmitrijem Medvedevim i održao bilateralni sastanak sa ministrom poljoprivrede Ruske federacije Dmitrijem Petruševim. U zvaničnoj poseti Republike Srbije delegacija Ruske federacije koju je predvodio predsednik vlade Dmitrij Medvedev boravila je u oktobru 2019. godine. Tom prilikom ministar Branislav Nedimović je potpisao sporazum između vlade Republike Srbije i vlade Ruske federacije u saradnji u oblasti biljnog karantina i zaštite bilja. Ministar Branislav Nedimović bio je član delegacije tokom posete delegacije Demokratske Republike Kongo, koje je predvodio predsednik Felix Antoine Tshisekedi, koje je boravilo u Beogradu u oktobru 2019. godine. Krajem novembra 2019. godine ministar Branislav Nedimović sastao se u Beogradu sa ministrom poljoprivrede Demokratske Republike Kongo, Josephom Antoanom Kasongom. Tom prilikom potpisali su protokol o saradnji u oblasti poljoprivrede koji će omogućiti transfer poljoprivredne tehnologije i znanja u tu afričku zemlju. U Beogradu je 2. decembra 2019. godine održano 5. zasedanje Srpsko-beloruske radne grupe za saradnju u oblasti poljoprivrede. Strane su se dogovorile da je neophodno naprediti saradnju između dve države u veterinarskoj i fitosanitarnoj oblasti, kao i u oblasti primjene nauke i tehnologije u poljoprivredi. Na sastanku održanom u okviru zajedničke sednice vlade Srbije i Slovenije u Novom Sadu 17. decembra 2019. godine, ministar, gospodin Branislav Nedimović, sastao se sa državnim sekretarom Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i hrane Republike Slovenije, Damjanom Staninkom. Na sastanku se razgovaralo o formiranju zajedničke radne grupe za digitalizaciju u poljoprivredi. Takođe, bih iskoristio priliku da se ukratko osvrnem i na aktivnosti poljoprivredne inspekcije u ovom periodu, koji je ova informacija obuhvata. Napomenuo bih da je poljoprivredna inspekcija u periodu koje ova informacija obuhvata obavila ukupno 3.981 kontrolu, zatim u tim kontrolama je uzeto ukupno 396 uzoraka, podneto pravosudnim i drugim organima 115 prijava, doneto 264 upravna akta i ono što je takođe karakteristično jeste da je roba koja je stavljena van prometa, vredna u tom periodu bila 58.303.918 dinara i takođe oduzeta roba u vrednosti od 269.690 dinara. Pošto su ovde prisutne kolege iz brojnih institucija i organa u sastavu Ministarstva poljoprivrede, ja bih s ovim završio i pružio priliku narodnim poslanicima da u jednoj otvorenoj diskusiji damo odgovore na sva vaša pitanja. Hvala vam puno. Gospodine Radoševiću, to kao Dačiću izvršte. Gospodine politici. Idemo redom. Milija Miletić, izvolite. Zahvaljujem se, predsjedniče, uvaženi kolege poslanici, predsjednici Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srbije. Evo, ja bih vas pozdravio, pošto unazad, ne znam koliko, možda 15-20 dana smo imali odbor za poljoprivredu, ali gde smo završili ovu 2019. godinu, današnjih dana, taj izveštaj. Ja bih samo se fokusirao nekoliko stvari, pošto smo čuli, a ja sam više puta od 14. pa do danas, više puta se govorio vezano za pravilnike, da li su promenjeni pravilnici vezano za određivanje područja su težnim uslovima života, takozvane ta marginalna područja, pošto svi znamo da je to ranije bilo nadmorske visine i broj zapošnjih, gde je to, gde se to pokazalo da je loše. To me jedna stvar interesuje, onda vezano pravilnik konkretno za ona područja koja su težim uslovima za broj grla stoke, da li je to smanjeno ili je ostalo kao što je bilo pre toga.
i jedan deo, onaj što mi interesuje, vezano je znači za upravu za veterinu, vezano za suzbijanje ove zaraze afričke svinske kuge, pošto smo znamo da je u Pirotu, dole sad nađena ta zarazna bolest, da li je na neki način radi se, nastavlja se, radi i preventiva, odnosno ne preventiva, nego da se radi edukacija, suzbijanje, i da li su uključene sve one organizacije na jugoistoku Srbije. Interesuje me da li ima obezbeđena sredstva za potrebe rada veterinarske službe na terenu jugoistoku Srbije, konkretno Niš je centar jugoistočne Srbije, odnosno Niški institut za veterinarstvo je centar. Oni su dosta aktivni, evo današnji dana mogu da prenesem, ima sastanak Srbije, odnosno to je Lovački savez Srbije, njihovi predstavnici Ministarstva poljoprivrede, onda Ministarstva unutrašnjih poslova, veterinarska struka je tamo, odnosno ne znam da je tamo direktor uprave za veterinu. I stanje me interesuje kakvo je stanje u stočarstvu, pošto znamo zdravstveno stanje je, mogu da kažem, dobro, ali broj grla stoke, krupne stoke, manje one, ovce, krave i te stvari, po mojim informacijama, sve je to mnogo manje nego što je bilo prethodnih godina. I interesuje me da li su dala rezultata ove subvencije. I još jedna stvar što me interesuje, to je uprava za agrarna plaćanja, pošto sam unazad nekoliko dana bio sa direktorkom uprave, sa gospođom Biljanom, gde smo razgovarali i po njenim informacijama, kako mi je rekla, da će do 15. februara biti završena rešenja, odnosno biti završeni predmeti, zahtevi iz 2019. godine, i da će do kraja, verovatno ove, do kraja februara mesa, to biti isplaćeno. Interesuje me oni slučajevi koje smo i ranije pričali, gde iz nekih tehničkih stvari, gde ima veći broj poljoprivrednika, koji su podnali zahteve 17. 18. godine, 19. godine, da to nije, da nema nikakav odgovor. Znam i puno stvari opravdan zato što niste imali dovoljan broj radnika, dovoljan broj izvršioca. Suština svega jeste samo da bude informacija tačna, da ne dajemo informacije ljudima na terenu da je sve urađeno, a kada razgovaramo s ljudima, veći broj tih zahteva nije urađen. To su nekoliko pitanja, pa ćete vi vidjeti sad šta možete da se odgovori. Inače, dobro je bilo, normalno, sve uprave koje rade svoj delokrug rada da rade kao što do sad radi, na puno stvari treba možda da promenimo. Još jednom zahvaljujem se, ja ću kao poslanik i kao predsednik pododbora koji je bio unazad dosta aktivan, obilazio sam terene zajedno sa svojim članovima odbora, gde su imali niž zaključaka, u okviru tih zaključaka puno stvari je ostalo na papiru, ali neke stvari su započeli da se menju. Još jednom, ja ću kao poslanik i predsednik Ujedinjene seljačke stranke podržati vaš izveštaj, normalno, zato što je to ono što je urađeno, s tim što može mnogo stvari drugačije da budu, sa akcentom, kažem, ponovo na nerazvijena područja, brdsko-planinska područja i na realizaciju istih. Ministarstvo poljoprivrede mora biti aktivnije u delu zadrugarstva, zadružna politika mora da bude koordinirana zajedno sa Ministarstvom poljoprivrede i oko toga moramo mnogo više da radimo, da sarađujemo, jer sam siguran da će kao država, već smo stavili dosta akcenta na zadrugarstvo, gde je poljoprivreda, tu je zadrugarstvo, jedno i drugo idu zajedno. Tako da očekujem da će Ministarstvo poljoprivrede u narednom periodu imati ingerenciju da zajedno sa nama razmatra probleme u zadrugarstvu, broj osnovanih zadruga i svega onog što se tiče svih nas. Inače, ja ću još jednom podržati predlog i siguran sam da ćemo imati možda neku bolju aktivnost vezano za jugoistok Srbije, ukoliko se promenio pravilnici koje sam malo pregovorio, a koje se tiču svih nas koji tamo živimo. Hvala još jednom. Zahvaljujem. Gospodin Šelović, izvolite. Zahvaljujem, predsjedniče. Žao mi je što analiza državnog revizora o efektima podsticaja u stočarstvu nije bila predmet razmatranja na ovom... I u okviru ove informacije slobodno to tražite od prisutnih. Neka objasne, razjasne. Nisam razumeo, izvinite.
I slobodno u okviru vaše diskusije, slobodno o tome, to su primili svi poslanici koji ja znam, slobodno tražite od njih razjašnjenja, pojašnjenja u okviru tog izveštaja koje smo dobili vezano za DR i tako dalje. Znači, smo te nešto krijemo, ne bi taj izveštaj svima podelio. Pa ne vidim razloga da raspravljamo bez prisustva predstavnika državnog revizora. Pa ne možete, slušajte, ja stvarno ne mogu, ja moram da pozovem ovo, kako se zove, iz DR državno, mora da bude tu prisutan. Da, ja zato i govorim da je bez efekta da razgovaramo bez njihovog prisustva. Raspravljamo izveštaj, molim? Ne, DR je sastavio neki izveštaj, ja treba raspravljamo izveštaj i nisam nadležan za oblast finansija. Dakle, treba odbor za finansije, zato što... Ovo ja da nastavim, predsjedniče. Pa slušajte, sačekajte, ne merim ja vreme, uvek pustim. Morate da znate nadležnost odbora. Mi smo nadležni za oblasti poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva. Ovo vezano za DRI, to je isključivo u nadležnosti odbora za finansije. I nemam ništa protiv da vi u okviru ove tačke govorite o tome, o saznanjima koje je DR u svom izveštaju naveo i taj izveštaj je svim poslanicima dostavljen, znači nemamo ništa da želimo da utajimo. Vi slobodno se osvrnite na to koliko god hoćete, ali ja ne mogu bez odbora za finansije i bez prisutnog nekog iz DRI, moramo da ih pitamo da dođu, znači mora da bude neka tematska sednica, da im kažemo nekoliko dana ranije, pošaljemo da vidimo da li mogu, ko će da dođe i tako dalje, ali uglavnom to je vezano za odbor za finansije, pa sa njima da se konsultujem, ne mogu da dopuni dnevnog reda ili ja hoću da dopuni dnevnog reda. Pa sad može neko da dođe i kaže ja hoću da mi se utvrdi astronautska karta za Apollo 12, 11 i tako dalje i šta ja sad, ja moram, to nije u nadležnosti ovog odbora. Vi slobodno sve što ste dobili tražite, evo državni sekretar je tu su iz uprave za vode, uprava za šume, uprava za bilje, uprava za veterinu, uprava za agrarna plaćanja, sve što imate da iz tog izveštaja izvolite, sve ih pitajte, ništa nije tajno. Samo vi nastavite, dakle, vreme vam ne odredi, vi znate da kod mene, dok se ja predsjednik odbora, svi mogu da iznesu u punom trajanju i preko crte i nije sporno uopšte. Nemamo nikakav razlog, slobodno pitajte što god hoćete, ali ne mogu da uvrstim tačku koja nije pripremljena, kada je to tačka koja nije vezana striktno za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu, za ove prisutne, kako ja da objašnjam sad šta je državna revizorska institucija ili vi, kako ćete vi to da objasnite, možete vi to da objasnite. Ali iz vaše oblasti, ono što je zamerka DRI, slobodno iznesite, pitajte i svi koji su ovde, sve su uprave prisutne, ministarstvo je poslalo državnog sekretara, izvolite, sve ih pitajte vezano iz tog državnog revizorskog, da ne bude da imamo neku tajnu. Je u redu. Izvolite. Izvinjavam se. Moje prvo pitanje jeste koliko je od planiranih sredstava za podsticaje u poljoprivredi i ruralnom razvoju za 2019. godinu realizovano, jer toga nema u izveštaju. Izveštaj je vrlo heterogen, u sektoru voda imate i planirana sredstva i utrošena za prva tri kvartala i utrošena u četvrtom kvartalu. U drugim delovima toga nema. Mislim da izveštaj mora biti ujednačen. O tome smo govorili više puta. Dalje, u izveštaju nijedne godine do sada, za ove četiri godine, nismo dobili podatke o ukupnom broju registrovanih poljoprivrednih gazdinstava, koliko je od toga aktivno, kakva je distribucija teritorijalna, granska i tako dalje i tako dalje. A mislim da bi to bilo interesantno i da je to jedan od osnovnih podataka, jer mi smo u funkciji upravo tih registrovanih poljoprivrednih gazdinstava. Treće, kad se radi o izveštaju državnog, odnosno analizi državnog revizora o podsticajima u stočarstvu, ja se slažem da je trebalo pozvati i predstavnike drugih odbora, u čiju to nadležnost spada, a i predstavnike državnog revizora, revizorske institucije DRI. Normalno to je stvar pripreme sednice i predsednika i potpredsednika odbora koji pripremaju sednicu zajedno sa sekretarom. Dakle, to ne znači da ne može ponovo da se zakaže sednica pre raspuštanja ovog saziva
Skupštine. Nijesu samo tamo finansijski aspekti, tamo su i organizacije aspekti koji i tekako dotiruju i tangiraju, kako bi se to reklo, procedure koje su propisane zakonom, pravilnicima i drugim podzakonskim aktima koja, na osnovu kojih funkcioniše uprava za agrarna plaćanja ili drugi sektori. Nažalost, mi takve podatke nemamo. Ono što meni je posebno zapalo, čitajući tu analizu, jeste napomena da nema definisanog postupka od momenta prijema dokumenata za rešavanje, pa kroz celu proceduru rešavanja, eventualno iako ima dopune, do konačnog odlučivanja. I drugo, nije jasno da li se prvo isplaćuju korisnici koji imaju najveće podsticaje, najveću sumu podsticaja, pa tek onda ovi niži. Mi koji smo na terenu češće, imamo priliku da čujemo dosta primedbi, uključujući čak i primedbu, ja to mogu dokumentovati, poljoprivrednika koji kaže da kad je tražio informaciju šta je sa predmetom, izvesni saradnik koji, nažalost, radio na određeno vreme i više nije, mu je rekao da će to biti rešeno u narednom periodu. Kad je drugi put intervenisao, više tog saradnika nema i nema predmeta. Ne znam kako se takve stvari bi morali da budu regulisane, to je i državni revizor zapazio. I evo za sada toliko pitanja. Nadam se da je to dovoljno. Za početak. Hvala. Zahvaljujem. Samo da napomenem, radi se o informaciji. Izvešte pišemo mi. Dakle, vi dajete informaciju, a mi pišemo da ne preuzmete ovlašćenja. Pošto se više niko ne javlja za reč, a gospodin Rakonjac, pa šta ste čekali? Izvolite. Pa ništa, ja ću samo kratko da zaista još jednom iskažem zadovoljstvo što sam član ovog odbora i da pohvalim rad ovog odbora. Nije moje da pohvalim, ali da iskažem zadovoljstvo što ovaj odbor u proteklom periodu zaista je dobro radio. Sve njegove sednice su zaista sadržajne, gde se raspravlja o svim temama koje su na dnevnom redu otvoreno i svi imaju šansu da kažu. Tom dobrom zaista radu daje predsednik našeg odbora i zaista mi je zadovoljstvo što sam član tog odbora i što sam imao iskustvo za ovaj period da budem deo ovog tima. Takođe želim da pozdravim članove iz Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede i državnog sekretara koji uvek prilazi ovim sednicama sa jednom odgovornošću, ozbiljnošću, državni sekretar Radošević, i na taj način doprinosi dobroj saradnji ministarstva i odbora za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu. Iskoristio bih ovu priliku da kažem nešto i pozitivno zaista i radu uprave za šume u proteklom periodu za ovaj period koji ja pratim. Uprava za šume što se tiče rada uvek raspiše, donese na vreme uredbu, raspiše konkurs tako da sredstva se na vreme dodeljuju korisnicima i tako da se uspešno završavaju poslovi. Možda bi mogao da iskoristim priliku direktor uprave za šume da kaže da li će to biti i ove godine. Zaista je to jedna dobra ekipa, uhodana, dobar tim koji tu radi. Sticam okolnosti znam te ljude i samo da li će to biti ove godine na vreme sve stići. Hvala lepo.
Zahvaljujem. Gospodin Matić Veljub, izvolite. Zahvaljujem. Ja ću samo ovde jedno pitanje postaviti, s obzirom da je uvek aktuelno. To je uredba o raspodeli podsticaja u poljoprivredi i ruralnom razvoju u 2020. godine. Ja sam u prošloj godini dva ili tri puta tražio da se ova uredba dopuni i državni sekretar, mislim da je tu bio i gospodin Radošević, jedan od njih i drugih, i svi su odobravali sa njegovim saradnicima da će ta uredba biti izmenjena i usaglašena sa mojim primedbama koji sam davao. Međutim, uredba je za ovu godinu izašla i to nije izmenjeno. Meni ono klimanje glava ne znači ništa. Znači mi da li je uredba izmenjena ili nije. Konkretno, sada kažem, naravno, u članu 8, gde se definišu rizici, odnosno upravljanje rizicima, regres za premiju osiguranja. Pa kaže, regres za premiju osiguranja za useve, plodove, višegodišnje zasade, rasadnike i životinje. U članu 9, stav 3, kaže, podsticaji. Ove uredbe isplaćuje se u maksimalnom iznosu od 40% plaćene premije osiguranja, odnosno u maksimalnom iznosu od 45% u marginalnom području, odnosno u maksimalnom iznosu od 70% plaćene premije osiguranja na područje Moravičkog, Zlatiborskog i Kolubarskog okruga. Tu sam tražio da se nađe i Mačvanski upravni okrug, a sad smatram da treba da bude sa Mačvanskim i Sremski upravni okrug. Mislim da ovde u članu 9 treba dodati, pored ovih, ja nemam ništa protiv što su ovi našli, verovatno ima svojih razloga, da se nađe i Mačvanski i Sremski upravni okrug. Iz mnogo razloga, ja ću reći deo tih razloga. Prvo, Mačvanski i Sremski okrug su najugroženiji okruzi od grada. Mi sa one strane Drine nemamo zaštitu. I svaki grad koji krene sa one strane, mi nemamo odbranu. Mi imamo odbranu na našoj strani, ali to je već kasno da reagujemo. I znači, taj okrug prvi nastrada. Ako se kaže da ovde, da su rizici upravljanja usevi, plodovi, višegodišnji zasadi, rasadnici, životinje i tako dalje, pa ako vi uzmete Mačvanski okrug, vi imate od Ravne Mačve do planina, do Azbukovice, Rađevine i tako dalje, sve je prošarano. Uzmite jednu Ljuboviju, Ljubiva je puna maline, uzmite Krupanj, puna maline, uzmite Loznicu, isto tako, Šabac, Podsjetski deo, najviše se jagode gaju u Srbiji u tom delu. Uzmite Koceljevu, gde ima jednog i drugog. U Maču, u Sremu, uzmite Frušku Goru, kompletno. I, znači, ovde ne treba da bude neko povlašćen, ali treba da se nađe tamo iz razloga, zato što treba da se nađe, zato što postoje opravdani razlozi da se nađe u uredbi i da ti ljudi osiguravaju svoje useve, da time zaštite svoju proizvodnju, a da država odreaguje na te moguće rizike koje se pojavljaju, odnosno da da 70% od premije osiguranja. Zato predlažem, koliko se naravno prihvati, da ide poseban zaključak kroz ovu tačku, zaključak ili već ne znam koja forma, gde ćemo tražiti od Ministarstva poljoprivrede da predloži vladu promenu uredbe o raspodeli podsticaja u poljoprivredi i ruralnom razvoju u 2020. godini, u ovom članu 9, da se dodaju ova dva okruga, Mačvanski i Sremski,
i da se jednostavno nađu u tom delu zato što ima puni razlog da se nađe tu. Mislim da to neće poremeti nešto taj finansijski deo i to ne može da bude ne znam koliko. Zahvaljujem, predsjedniče. Kako se zove uredba? Član 9. Da se u uredbi, ja? To je bilo 2020. Evo ovako, zaključak. Da se u uredbi o raspodeli podsticaja ruralnom razvoju u članu 9. regres na premiju osiguranja za Mačvanski i Sremski okrug utvrdi na ranije dogovoreni 70, je li tako? Ajde da glasamo. Evo vama ovo, ajde glasamo da se izjasnimo o tome. Možete, nije sporno. Recite, sačekajte. Recite, gospodin Ševarić, ajde, recite dok nismo već glasali. Pa ja mislim, ja pritiskam, ali nešto neće. Aha. Hvala. Više puta sam na sednicama ovog odbora iznosio primer da vlasnici registrovanog poljoprivrednog gazdinstva se dobijaju podsticaje po mestu stanovanja, bez obzira gde se nalaze parcele. Jel možemo jedno po jedno? Prvo da ovo Matićevo, pa onda vi, pa da vidimo šta možda uradimo. Jel ne možemo da obuhvatimo ovim zaključkom to? Ajde da se izjasnimo, pa ćemo nastavimo to što predlažete. Glasamo o zaključku na predlog gospodina Matića. To je da se u uredbi u članu 9 ranije dogovoreni iznos regresa premije osiguranja utvrdi na nivou 80%. Za Mačvanski i Sremski okrug, jer je to ranije, ovde čini se baš ministar obećao. Ili vi, gospodine Radošiću, ko je od vas dvojice? I ti i on, dobro. Ajde, da ne bude da nismo. A vi posle vidite šta ćete. 11 za, nije glasao 1, od prisutnih 12 narodnih poslanika. Gospodine Ševarlić, izvolite. Blagodarim. Više puta sam na sednicama odbora za poljoprivredu iznosio primer da vlasnici registrovanih poljoprivrednih gazdinstava koji imaju mesto stanovanja u jednoj lokalnoj samoupravi, a gazdinstvo na teritoriji druge lokalne samouprave, ne mogu dobiti podsticaje koje pripadaju svim fizičkim postojećim teritorijama, odnosno gazdinstvima na tim teritorijama da koje važe. Recimo, Moravički okrug ima 70% premije za osiguranje, pravo na povraćaj 70% premije osiguranja, ali samo za one koji žive na teritoriji Moravičkog okruga, bez obzira gde se nalazi parcela. Na jednoj od sednica bio je prisutan i ministar poljoprivrede, gospodin Nedimović, koji je rekao da to nije moglo do sada zbog toga što GPS nije profunkcionisao, kako je on tada rekao, ako se ja dobro sećam, i rekao je da će to od iduće godine biti moguće. Pa vas pitam, da li je za 2020. to predviđeno ili ne? Rečite, gospodin Radošević. Sačekajte samo da vas uključim. Čekaj, izvolite. U ovom trenutku meni nije poznato da će to tehnički biti moguće u 2020. godini, jer to podrazumeva jedan složen sistem praćenja parcela. To je gospodin Lakić, koji je iz Uprave za poljoprivredno zemljište, koji će možda imati neke detaljnije informacije. Mislim da taj sistem još uvek nije daleko od toga da je on u potpunosti spreman, da bi on mogao da
utvrdi ovaj stanje na parceli i da tu parcelu prati. Što se toga tiče, znači to je konkretan odgovor vezano za vaše pitanje, ali bi iskoristio ovo prijavljivanje da se osvrnem i na nekoliko pitanja koje su do sada stigla od strane uvaženih narodnih poslanika. Što se tiče gospodina Milije... Samo da vas pitam, šta biva ako ima parcele na više mesta? Posticaj su sada definisani... Recimo i Sremskog i Bačkog. Posticaji su definisani... Recimo, ako utvorimo da bude po mestu parcela, ako mi vama predložimo da bude po mestu parcela, da se to utvrde... Pa to bi podrazumevalo... Regres i posticaj... To bi podrazumevalo promjenu nekih naših... Šta ako ima u dva ili tri okruga parcele? Svakako se registar vodi prema mestu stanovanja i te parcele mogu da se nalaze u pet okruga. To nije sporno, ali se mogu ostvarivati... A ne on predlaže, gospodin Ševarić predlaže, kako ja razumem, po mestu parcele. Da, po mestu gde se parcele, ali to je sada, to je jedan... To je jedna posebna dimenzija i to suština je da se registar vodi po mestu i ostvarujete pravo na posticaje tamo gde ste registrovali gazdinstvo. Ako je registrovano gazdinstvo u Čačku, a parcele su, primjer radi, van Moravičkog okruga, onda ćete ostvariti u visinu... Tri okruga. Recimo, hipotetički on može... Hipotetički može da ima, ali da vam kažem nešto, to su sada pitanja... Posebno ovo su na granicama... Dva ili tri okruga. Slažem se sa vama, to isto pitanje može da se tretira i kad su marginalna područja, jer postoje određene opštine gde samo jedno naseljeno mesto pripada područjima sa otežanim uslovima za obavljanje poljoprivredne delatnosti. Suština je... Ja te pitam, recimo, ja sam sad negde da nisu otežani uslovi rada, a parcele su mi tamo gde su otežani uslovi rada. Vi ćete imati pravo... Sada, pošto dve katastarske opštine, imamo dve, tri katastarske opštine, ne u dva, tri okruga. U dve, tri katastarske opštine imam. Jedne su otežene uslovi, jedne nisu, pa opet jesu. Kako onda? Suština je da moramo ići prema mestu registrovanja gazdinstva. Ako je gazdinstvo registrovano, primjer radi u, ajde sad navešću jedan primjer, Svrljigu, i ako su otežani uslovi na području te opštine, onda ćete imati pravo da koristite posticaje. Da, pravo izbora da... Ne. A da im damo pravo da... Čekajte, molim vas. Mi moramo... To su pravna pitanja. Da. A da vidite, da razumite ovako. Slušam vas. Da poljoprivredniku damo pravo izbora. Da li će da registruje gazdinstvo tamo gde stanuje i tamo gde smo u pretežnom parcelu. Ja bih zamolio kolege iz Uprave za agrarna plaćanja. Ovo su... Da, ajde. Samo morate se prijavite ponovo zato što ste nestali ovde. Na ekranu. Osnovno pravo posticaje proizilazi iz prava poreskog obveznika. Ja sam za svoje gazdinstvo poreski obveznik opštini Čačak. Tamo plaćam poreze i doprinose po osnovu vlasništva nad poljoprivrednim zemljištem i nad drugom imovinom, kućom i tako dalje. Zašto ja nemam pravo na te posticaje tamo gde plaćam poreze i doprinose? Takođe, ja nemam pravo ni na druge vrste posticaja koje lokalna samouprava u Čačku daje. Zato što ne stanujem tamo. Stanujem u Beogradu, a Beograd mi ne dozvoljava nikakve posticaje po tom osnovu zato što je gazdinstvo tamo. Jesmo mi jedinstvena država ili nismo? Ne, sačekajte malo, tu ima problem. Tu ima problem zato što je kod vas u redu, jer su vam sve parcele u Čačku. A šta bi bilo da su vam parcele na više mesta? Šta ćemo onda? Pitam. Da ostavite negde kad to bude u registru. Dobre, Mirija, pusti bre, slušaj bre, imaš dve katastarske opštine. U jednom imaš pravo regresa, ne znam dokoliko, u drugom imaš pravo u okviru istog okruga. I sada ide po mestu prebivališta. Ako si registrovan tamo gde su otežani uslovi rada, bez obzira što ti parcele u područjima gde nisu otežani uslovi rada, ti imaš pravo da povučeš posticaje koje u praksi po parcelama ne bi imao pravo, ili obrnuto. Ili si registrovan gde nisu otežani uslovi rada, a parcele su ti na mestu gde su otežani uslovi rada. I sad ima što je podeljeno po katastarskim opštinama koliko ja znam. Znači, može jedno do druge da budu i da budu. Najbolje je pravo da prilikom registracije dozvolite pravo da se on registruje
I poreze vi morate da platite u svim opštinama da imate parcele. Znači, poreski obveznik po sedištu ste u državi Srbiji, a inače možete da budete obveznik u više opština. Znači, moji kod mene, svi u Slankamenu koji plaćaju na vikendici i na zemljište, koji imaju, iako žive u Zemunu, u Beogradu, u Novom Sadu, ne znam gde sve žive. A i nađite neko rešenje, bre, koje može da zadovolji. A da ne bude previše konfuzije. Evo, ja sam zato da mi to rešimo. To nije samo njegov problem, to je problem više. Više, a znate što, do čega ovo može da dovede? Ljudi još to ne znaju. Može da dovede da, recimo, neko uzme prebivalište da preseli u područje sa otežanim uslovima rada. Sad dođem i kažem, idem u Svrljig. Niko ne može da me spreči da se prijavim u Svrljigu. I da, kao Đorđe Vukadinović, naplatim lepo putne troškove iz Svrljiga. Uopšte Svrljig ne moram da vidim, jel? Mogu kod Mirija dođem jednom godišnjem. Tek toliko da okrenemo jedno svojičko jagnje. I lepo, ja imam pravo, pošto sam registrovao gazdinstvo tamo, bez obzira što su mi parcele u Vojvodini, ja imam pravo na posebne uslove i tako dalje. Jel, može da dođe i do toga. Zato je to veoma smisleno da nađete neki način iz toga isplivamo. A vi iz uprave razmišljajte. Će neko da se prijavi. Jer kako su vešti, kako je Đorđe Vukadinović vešti, tako će neko opet da smisli, jel tako, gospođo Olena, a? Možda na jednoj adresi bude 5-6 gazdinstava, jel? Već ima, na. I ja sam nekog uključio, sad vi izvolite. Ne znam, samo malo glasnije, nemojte. Vi uvek govorite kao da niste doručkovali. Pa ništa. Pitanje... Bojan Živković, upravo Dobro jutro svime. Dobro jutro svima, Bojan Živković, upravo Zagrana plaćanja. Vezano za ovo pitanje, to je u suštini problem, nastaje samo iz jednog jedinog razloga i to je ministar isto spomenuo. U pitanju je, mi trenutno radimo na tom pilot projektu koji se sad završio, LPIS, to je Land Parcel Identification System, kojim se identifikuju parcele tamo gde se nalaze. Vi trenutno po pravilniku koji je definisan kako se registruje poljoprivredna gazdinstva, vi registrujete jedno sedište i registrujete parcele gde god da se one nalaze. Taj registar je vlasništvo uprave, ali njega vodi uprava za trezor. I pravilnik koji se tiče pravilnika za osiguranje, odnosno plaćanja premije refundacije premije po osnovu osiguranja, je jedan od pravilnika koji su još preostali koji vodi uprava za trezor. U tom pravilniku kada je pravljena cela, znači, priča, to je bilo pred više od 10 godina, nije postojala razlika između odnosa, znači uvek je bilo 40% i tada je u tom pravilniku definisano kako se isplaćuje, isplaćivalo se po mestu sedištu nosioca gazdinstva. To je u upravi za trezor u softveru zakucano i kreiran je softver da koji tako funkcioniše i oni jednostavno nemaju mogućnost trenutno da naprave razlikovanje po parcelama. Da bismo mi ovo mogli da sprovedemo, mi u suštini trebamo da izmenimo pravilnik o osiguranju gde se podsticaj neće isplaćivati po mestu sedišta, nego će se isplaćivati korisniku, ali će bi se obračun vršio prema mestu potencijalne štete, odnosno po mestu gde je to osiguranje. To je o svemu. To može posle da se prijavi, ali ovo nam je specifično baš za to. I u principu mi smo sada, kažemo, u toj nekoj finalnoj fazi da završimo sa tim projektom LPIS-a, gde bi trebalo konačno i mi da preuzmemo registar poljoprivrednih gazdinstava, mi da ga i vodimo. I to kada se desi, mi onda možemo u našoj kući to sve da rešimo. U ovakvom slučaju imamo, da ga kažemo, još jednog, kao što ste imali, kao što je isto bilo pitanje vezano za danas za izveštaj DRI-a, fali nam treća strana, fali nam uprava za trezor, ne zumete? Znači, i to je samo jedino, znači, razlog zbog čega je trenutno ovako stanje, ali mi radimo sad na tome, mislim da ćemo uskoro, čim završimo priču sa preuzimanjem registra gazdinstava, moći to da radimo bez problema i to će onda moći da se primenjuje ovo pravilo o kome vi pričate, da se provedemo pravilnik. Ma ja bih to stavio da ima pravo izbora, da gazdinstvo prijavi na prebivalište i da prijavi tamo gde smo u pretežnom parcelu.
Tako da ne bude da kupi jednu parcelu od pet, od dva ara i kaže, znaš šta, sad su mi svih 200 hektara u... Ne, pa gađi samo parcelu, gađi. Pa moguće bi bilo opet zloupotrebe, recimo sad... Ali oni moraju da promene kod sebe u softveru, ali to nije kod nas. Ako ne staviš reč pretežno, onda recimo imam 200 hektara u Inđiji, a onda prijavim pola hektara u Svrljigu i kažem, e, pošto imam pola hektara u Svrljigu, ja se prijavim u Svrljigu. Treba po meni staviti izbor da se ograniči pretežno parcele. Predsedniče, mi u ovom trenutku i vidimo to u registru poljoprivrednih gazdinstva, ali kako je setovan softver za odobravanje podsticaja, to uprava za trezor ne može da sprovede trenutno. I mi zbog toga ne možemo da provedemo pravilno. Vi isplaćujete po prijavi gazdinstva, bre, ljudi. Pa da. Sve po prijavi gazdinstva. Znači, ako vam je gazdinstvo u ruralnom, po ovom otežanim uslovima. A ako je njemu sedište tamo, vi plaćate, sačekajte, vi plaćate onda sve sa otežanim uslovima bez obzira što je parcela. Nažalost, tako je postavljeno, tako je trebalo. Da, i obrnuto. Jeste shvatili, gospodine Živković? Da, tako je, mislim, vi trenutno tako radite. Trenutno tako. Ajde, svi razmišljajte to da se to unapredi, da može da bude izbor. Jer ima ljudi koji imaju imanja, koji su u Beogradu, imaju imanja van. Ima i obrnuti slučaj. Slažem se, znači to ste u pravu, znači upravo tako funkcionišemo. Da probate, razumeš ono da ima pravo izbora, gde su mu pretežno parcele ili gde mu je sedište, da. Da se to da utvrditi, jer sad je to Geosrbija tamo ima, ima se, stisneš ono katastar kako ne možete da se umrežite. Ja sam polupismen, pa uđem, pa nađem više tamo katastarske parcele i kad stisnem dobijem, sve brojeve parcela dobijem. Slažem se, nego... Nažalost, nije upravi za agrarna plaćanja, nego i upravi za trezor, ne možemo mi njihov softver da menjamo. Ma ne to prilikom registracije ljudi da se utvrdi gde su mu pretežno parcele i pita se prilikom registracije gazdinstva, da li si da budeš u Čačku ili si u Beogradu? Šta hoćeš? Gde hoćeš da to bude? Da ti se poljoprivredno gazdinstvo vodi i to ti je to, jel? Po meni, ako ne vodi poljoprivredno gazdinstvo u toj opštini, onda ti džabe sve, ne možeš ti to tako lako utvrđivati. Jedino da izabere, da li će mu sedište poljoprivrednog gazdinstva biti gde su mu pretežno parcele, a to s trezorom vidite, ili će da sam izabere da bude tamo gde stanuje. Ali, slušaj, tu su posebno kod stanovanja moguće zloupotrebe koje još nisu ovi videli kao neku vrstu mogućnosti. Znači, sad svi ovi moji zlovidnje mogu sprijaviti kod Mirije i super. Oni raspišu neku taksu i evo im prihoda, jel? To da ne. Slažem se sa vama, znači, u suštini, nama je to samo tehničko pitanje koje trebamo da sprovedemo, a i samo bih još dotakao ovi priče koje je vezano za lokalne samouprave. Vi u svakom trenutku u registru poljoprivrednih gazdinstva za to gazdinstvo, bez obzira, vi možete da budete registrovani u Beogradu, gde imate parcele i u Banatu, i u Bačkoj, i u Svrljigu, sve parcele se vide. Lokalne samouprave, kada propisuju mere, one mogu da propišu i da kažu prihvatamo one gazdinstva koja su registrovana u Beogradu, ali imaju parcele te i te i gde je investicija vezana za te i te parcele. Mogu da prihvate, recimo, lokalna samouprava da finansira, ali to lokalna samouprava propisuje svojim aktom. Mi propisujemo našim pravilnikom i taj pravilnik nam je trenutno postavljen ovako. E sad, ako bi se izmenio pravilnik, uz odgovarajuće tehničke uslove koji se ispune, mi onda to možemo da radimo, nije sporno. Gospodine Živkoviću, ja sam za to da ne menjamo pravilnike, već da menjamo one koji pišu pravilnike. Da, one koji pišu pravilnike, da, dobro ste čuli. Da njih zamenimo. Evo ovako, za mlade. Pet puta smo vam skrenuli pažnju ovde. Ne znam ko piše pravilnike. Svi vi preko. Ovako, pet puta smo vam skrenuli pažnju. Za mlade, da stavite obavezu da ćete dobiti hiperprodukciju mladih gazdinstava, da ćete imati na jednom gazdinstvu pet, da ćete imati pet puta više posla, dakle, obrade i tako dalje. Stavili smo da stavite jedan osnovni uslov. Ako vam je cilj da napravite mlade poljoprivrednike, onda treba da stavite u taj pravilnik, jer smo se tako dogovarali. Koliko puta smo rekli da stavite odredbu da mora da bude obveznik PIO osiguranja poljoprivrednika u narednih 5 godina. Koliko mora i da zadrži mašinu i tako dalje, koliko mora da bude u programu. Tako dobijete mladog poljoprivrednika. Vi ste dobili, ima x primjera, vi ste dobili, dobijate svake godine u nekim gazdinstvima po jednog.
snaju, čerku, sin. Svake godine dobijete po jednog mladog poljoprivrednika, u suštini radi se o jednom poljoprivrednom gazdinstvu. I onda neko ko ima 50 ari konkuriše za mašinu od 30.000, a pri tome ne plaća PIO osiguranja. Znate vi koliko ima, koliko je pokrivenost ovih malih jadnih seljačkih penzija? Koliko uplata je pokriveno? S 18%. Znači, od 100 dinara isplaćenih penzija, samo 18 dinara se uplati. Zato što gotovo niko nije prijavljen. Ako vam je cilj da napravite mladog poljoprivrednika, taj treba da izdržava ove stare i da učestvuje solidarno u isplati tih penzija. Vi to 3 godine, koliko mi ovde, koliko, 5 puta smo sigurno rekli, da se ubaci ta odredba u taj pravilnik. Međutim, ti koji pišu pravilnik, kao da prave kombinacije, kako to sad, ej, mnogi će me zvati, ako ne stavim to, to će biti, ej, Pera, Đura, Mika, Žika, ovaj, onaj, i tako dalje, to, čudni su ti vaši pravilnici. A posebno su čudni oni koji pišu. E sad ja vas pitam, koliko imate mladih poljoprivrednika? Evo da proverimo, tih 5500 koji vam se prijavilo, ako bude više od 300, na penzijskom i invalidskom osiguranju poljoprivrednika, ja dajem ostavku. I ljubimo se u što se nikad niste ljubili. Eto. I dobit ćete tako mlade poljoprivrednike. A tek sa ženama, što ste. Pa ovo je sad hiperprodukcija ženskih prava. Alo, bre, ljudi, svi su ovo jednaki, to je pitanje ustavnosti. A tek sa ženama, da. Kao ćerka mi je studentkinja, aj sad ću malo na ćerku, kaže 50 ari, ovo ono, i ona se uda u Parisu. Odmah sledeće godine. I vi dobili mladog poljoprivrednika. Ajde, beš. Stvarno, ja ne znam ko to piše. Ja živim u selu, bre, ljudi. Milija živi se u selu. Ajde da vidimo tamo gde živimo, da li ima zloboda. Od ovih 5500, ja vam tvrdim da su 5000 veštačka. Da su veštačka, jesu oni... Ma ne, pa napravim tako pravilnik. Student prijavio 50 ari, povuče subvenciju, uzme mašinu od 30.000 evra, država se iskezi 1,5 milijuna dinara i još ovo kod mladih 1,5 milijuna dinara unapred. Razumiješ, to ćemo tek kontrolom, ono posle izbora, onako, ko bude u prilici da to ispituje, sad nemam vremena. Inače sam teo da obrazim jednu komisiju Olena, tako pa da obiđemo ove naše paore, da vidimo ove posebno mlade. Digno, da li to pravo što su dobili da kupe određene mašine, da li su to pravo uopšte iskoristili i su uzeli pare, a mašine nema. Ili ne znam šta su već. A? Je neko vršio kontrolu? Je neko vršio kontrolu mladih poljoprivrednika? Do sada ovo? U obavezi su 5 godina, nije sistematska kontrola nije vršena. A nije. Da, u pokrajini, da, znate, u pokrajini dođu, razumeš, i slikaju... dođu u kontrolu i slikaju jednom ili dva puta, slikaju i stavljaju u arhivu da li je to što si konkurisao, pa povrat je dobio naknadno, da li si ti to realizovao, mašinu slikaju, plastenik i ovo ono, sve slikaju fotografično, duše, njihov broj korisnika je manji, pa to mogu, ja razumem i vas, ali ću mi morati jednom onako mešovitu neku kontrolu da napravimo, ovako mi... nećemo pod odbor, mi ćemo da osnovimo jednu komisiju, je li to zabranjeno? Nije. Završenje nadzora nad tim subvencijama i ovako ćemo uzmemo, ko bude želeo, jednu komisiju sa 3 ili 5 članova i lepo mi to uvrstimo po jednog iz uprave za agrarna plaćanja, vi nama date spisak, mi to lepo obiđemo, uzmemo metod slučajnih uzoraka, uzmemo 100 komada, stavite na spisak i onda zatvornik očiju i tako dalje, ovog, i obiđemo na različitim mestima, obiđemo jedno 100, napravimo jedan uzorak da vidimo kako je to funkcionisalo. Ljudi, bre, alo, bre, 1,150 milijuna smo dali u poljoprivredu za zadnje 3 godine. Rezultat je možda što je opao broj gazdinstava, proizvodnja nije opala. Verovatno je neka mehanizacija modernizovana, ali moramo sprečiti zloupotrebu. Ja stvarno ne znam ko piše pravilnike. Nas nikad niko nije konsultovao, je li tako, Arpad? Mi tu dajemo praktične savete, nikad niko ništa ono, znaš, kao ajde da nam pošalju, pa da imamo nacrt tog pravilnika, pa da vidimo, pa da nešto dopunimo. Evo, gospodin iz Novog Knjaževca, on bi sigurno znao. Knjaževca, naravno. Pa on bi sigurno znao nešto da dopuni. Arpad bi nešto dopunio, Rakonjac bi nešto dopunio, možda bi ja nešto dopunio, gospodin Ševarić bi svakako nešto dopunio, Olena bi nešto dopunila i ugradili bi nešto.
ljudi, nama, ljudi koji se bave poljoprivredom, nemaju prava koji imaju veštačku poljoprivredu. Vi znate to. Ja znam. Svoji mladi od 5500, da su vam sigurno 2/3, razumeš, ono, stavljeni da bi samo ostvarili neka prava koje već ostvario nosilac gazdinstva za nešto drugo i tako dalje. I onda imamo ove opravdano sujetne koji kažu, vidi, onaj dobio na sebe, na ćerku, em državu, em ovo, ja nisam dobio, nešto mu zapelo tamo, negde nisam koristio neko pravo. Razumem, možda i njegovom greškom, ali on ima kao argument, vidi ovo, ovo je sve namešteno, vi šta ovi radi i tako dalje. A mi ni krivi ni duži. A posebno kada se vide na televiziji, kaže, sve ovi lopovi poslanici, blage veze nemamo, niti pišemo pravilnike, ni to, ni to. Nema nikakve, razumeš, razloga da vas neko sad tu maltretira kao što sad ja maltretira. Ali moramo nešto da radimo, ljudi. Ovo, stvarno, razumeš, ovo 5500, kako će vi to isplatiti? 5500, ako je prosek miliona, sigurno je prosek miliona. Nisu se oni kandidovali tek tako. Znate vi koliko imate osiguranika zdravstvenog osiguranja? A imate 5500 mladih. Ukupno u Srbiji je 600.000 gazdinstva. Je znate koliko je osigurano u RFZO-u? Je znate koliko? Ja ne znam. Aj pogodite. Aj imate pravo svi da pogađate. 97.000. Pravi poljoprivrednici. 97.000. I onda kad dođeš na selo, svi se žale na zdravstvo, levo, desno. Ja nisam ni da kažem koliko mi simbolično učestvujemo u zdravstvenom sistemu koji je trošak od 220 milijardi. Sa 97.000 osiguranika, koliko simbolično učestvujemo u svemu tom. Moralo, ajde, da svako drugo gazdinstvo imalo jednog osiguranog na zdravstvu, treba da bude 200-300.000 makar. Ovo zdravstveno osiguranje, dugovi, 250 milijardi, vi to znate da od vas sam tražio neke podatke isto. Neće niko to da otišao sam u ministarstvo finansija, oni me gledaju, otišao u ministarstvo zdravlja, oni održali jedan sastanak, niko nas više nikad nije zvao. Ljudi više neće da uplaćaju. Kaže, šta ima da uplaćujem kad već kad to sve ide u bunar? Kaže, ako uplatim za zdravstveno osiguranje, to ide u dugove, ja opet nemam pravo da overim knjižicu. Onda, za penzijsko invalidsko osiguranje, kaže, šta da plaćam, bre, kaže, kad neću da imam pravo da ostvarim penziju. Pa ovo što smo uveli propis da ovaj preko 50 godina, kad počne da registruje poljoprivredno gazdinstvo, treba da plaća, iako nema ni jednu godinu radnog staža. I sad gledajte ovako, osnov za penziju je 15 godina. Znači, mora da bude od 51. do 65. da napuni 15 godina. On nema 15 godina. Znači, on plaća 14 godina penzijsko i invalidsko osiguranje koje nikad neće ostvariti. Kako ćete vi njega da ubedite ono to treba plaćati? To je, molim? Ma ne mora da ide u penziju, ali mora da plaća. A? Ne, ima zakon, razumeš, da je 65. godina. On recimo ne može to, pa dobro onda da donesemo propis da on treba plaća PIO osiguranje do 70. godine. Ali on ne može, oni duguju 250 milijardi, 100 i nešto, 150, 60, 70 milijardi duguju za PIO osiguranje, tako? Smo računali? To je bilo 2014. Evo sad je ovo možda pretposlednja sednica odbora, pa ćemo da vidimo šta ćemo da ostavimo ovima iza nas. A mi smo ovako pokušali da rešavamo problema. Ovo s pravilnicima stvarno nema smisla, majke. Gospodine Ševarić, evo, hoćete mi još nešto? Ajde, nađite neki model za te. Nisam dobio odgovor na pitanja koja sam postavio na početku. Na kraju će oni, rekao sam da pišu. I drugo, još neko? I drugo, samo malo. I drugo, kad se radi o kontroli, jel to znači da u Čačku kontrolišete samo parcele onih koji žive u Čačku, na teritoriji grada Čačka, a druge parcele ne kontrolište. Baš me interesuje kakav je to sistem koji kontroliše jednu parcelu, pa preskoči tri koje ne mogu da kontrolišete, pa onda možete kontrolišati. Šta kontroliš? Nemam nikakve kontrole. Dalje, ako kontrolišete, ko je kontrolisao Jovanjicu? Ma ko je parcela za poljoprivredu? Ma niko ništa kontroliš. To poljoprivredu. Ja ću vam reći šta se meni desilo sa Jovanjicom. Prošle godine u vreme održavanja Novosadskog međunarodnog poljoprivrednog sajma, imao goste iz Ruske federacije, iz Volgogradske oblasti, kolegu sa Volgogradskog državnog univerziteta Aleksandra Iskovića i petoro agrobiznismena iz agrobiznis firmi tamo. Posetili smo, ovde znaju gde je Petrovića Salaš. Petrovića Salaš? Farmi, uzdi krava.
To ti je Delta agrara i u povratku sam svratio u Jovanjicu. Ušao sam unutra u krug, odmah sam stvarno dvojica uniformisanih lica, rekli su ne možete da ovde parkirate kola i izađete van. Predstavio sam se ko sam, šta sam i tako dalje, ko su gosti i sve ostalo. Tražio sam direktora, nema direktora. Ima li neko koga zamenjuje? Nema. Izvezi kola van. Pitan zašto ne može da se poseti organska proizvodnja. Kaže zbog toga što smo imali havariju, pa čekamo da dođu predstavnici osiguravajućeg zavoda. Tek kad je pukla afera, shvatio sam... A koje godine je to bilo? Prošle godine u vreme Novosadskog poljoprivrednog savjeta. A u kom mesecu? U maju mesecu. Ma dajte, gospodine Ševaroviću, moram ja da vam objasnim. Sad me slušajte ovako. Što se tiče Jovanjice, iz mog sela je radilo tamo 9 žena i jedan muškarac. Muškarca su uhapsili, bio je tačno znao na koje šta tamo radio. A 9 žena niko ni za šta nije pitao, jer su tačno znali, razumeš, da ni u šta nisu umešali. Njima je plastenike, nosio vetar pre 1-2 godine, firma je bila prestižna, ni ja nisam bio u krugu firme, zato što je to privatna firma, pa ako me pozovu, mogu da dođem, ako me ne pozovu, nemam pravo da ulazim. Obilazio sam tu farmu junad i ona se da videti ovako iz polja, obilazio sam i ono pčelara tamo i bumbare i sve, obilazio i detelinu, tako da malo te ne znam kako se tamo koja junica zove, obilazio i one električne trake, gledao kako oni to zalivaju, travnjake, kako ga oporavljaju i tako dalje. Veoma zanimljivo. Obilazio sam i svinjogojstvo na Rupovom salašu. Znači, pouzdano sam se bavio time, ovako. Što se tiče konoplje, ona je jednogodišnja biljka. Ovde Aleksić bio iznao na hodniku da je sadnica stara 5 godina. To je, konoplja je kao industrijska i ova druga, narkomanska, su identične. Dakle, izgledom vizualno su identične i ne mogu da pređu više od godinu dana kao kukuruz. To je jednogodišnja biljka. Znači, to je prvo bilo što je Aleksić lako. Broj 2. Što se tiče tog lika, mi smo njega ovde, ja ne znam da ste bili taj član odbora, nešto za kivi jurili, ovi stari članovi odbora znaju, da smo ovde tražili, bili su ruski ataše i ko je bio ovde ekonomski, kako se zove, i nama je bilo neki kivi je bio u pitanju, on je od tog nekog prekušaja, valjda, nije bilo pitanje Rusa, mi smo postavili pitanje, i tu smo ga nešto motali. Ovi što su radili organsko povrće, stvarno radili organsko povrće, snabdevali se ne znam koliko marketa. A u maju mesecu mogu je komotno da vas pusti i da vam pokaže tek izniklu konoplju da kaže da je industrijska. Razlika između industrijske i ove može da se utvrdi tek posle cvetanja. Je li tako, gospodine Radoševiću? Gde su ovi zbilja? Vi ćete sada da to kažete. Vi ćete da nam kažete to kad je, evo ja ono, moja saznanja, znači kad sam bio klinac mi smo imali i trlicu i tu industrijsku konoplju pa se to vlažilo, pa se vlakna pravila i tako dalje, pokojna majka. Znam da je jednogodišnja biljka i znam da ne može da se utvrdi nivo THC-a pred cvetanja, a to tek ide negde, tek to negde ide posle avgusta, septembra meseca i koliko ja znam, on je izvezao 2 ture, jednu u Sloveniju, jednu u Makedoniju, ali kao nisko rastinje, dakle kao neku vrstu sadnica, kada Uprava za zaštitu bilja nije mogla sem vizualnog pregleda nikakav drugi pregled da utvrdi. Znači, izvezao je jednu pošiljku u Sloveniju, izvezao je jednu pošiljku u Makedoniju, mislim da je to bilo avgusta meseca. Ako se ne varam, vi ćete da mi ispravite. Znači, pri tome, pita sanitarna, može da pogleda samo da li je zdravstveno i tako dalje. Analizu može da uradi policija tek kad biljka počne da cveta i kad se utvrdi da je nivo THC-a, ne znam, 0,3 pa veći, ne znam, 10-15 puta, dešava se čak da industrijska konoplja u danima suši može da poveća THC, pa su ljudima industrijsku konoplju uništavali zbog povećane doze THC-a, zato što pređe tu neku minimalnu dozu. Znači, to se dešavalo da se uništavalo, ali konoplja, on je ono isplativi proizvod ukoliko se na to pazi. Tamo je nađeno i neko ulje, verovatno, moja je pretpostavka, to je samo pretpostavka, da on te sadnice izveo nekim firmama tamo u Sloveniji i Makedoniji, gde je dozvoljena. Ako se kasnije utvrdilo da je sa povećanom dozom njima valjda dozvoljen taj uzgoj,
Prema tome, on u Sloveniji i Makedoniji nije učinio prekršaj. Učinio ovde. Ja nisam siguran baš da je to bilo slučajno. Bija neće da kaže svoju metodologiju. Ja mislim da on bio pažljivo među nama, među nama svima sad, da on bio pažljivo upraćen zato što je on, i mislim da mu to prvi put, i da je uhvaćen na vreme i organima treba odati priznanje, ali mislim da je to Bija lepo upakovala. Još nešto, zasad nije bio njegov vlasništvo, nego ovih iz Velike Plane, kao zove Superior, a zasađeno je na njegovim parcelama, a to je već na sudskim organima da utvrde ko je onaj ko će sve da odgovara. Uglavnom, on je trebao ovo seme industrijske valjda konoplje, a našla se ova. On je uhvaćen, nema nikakvih tajni, kogod ima neku sumnju, nek podnese prijavu. Taj jedan što je radio iz mog sela, verovatno je radio na tim zasadima, devet žena nije direno. Samo je taj jedan koji je verovatno bio uključen u taj biznis ili je planiran bila da se uključi u biznis. Verovatno je biznis u samom začetku, jer ne vidim ko su kupci. Jer policija naša nije naivna, ona bi našla i ko su kupci. Verovatno je na vreme sasečen. Ja mislim da je to nešto naša Bija upratila, da neće sve da kaže, jer u to policijskom nekom metodologiji nikad ne kažeš kako si to saznao, ko su ti izvori i šta je sve bilo. Ali uglavnom ja vidim da ona vreme zaustavljanja nema, na tržištu ga nema, nema kupaca, jer bi verovatno kad se otkrije sve te devet uhapšenih, da bi verovatno našli i kome su, ko je bio kupac na veliko ili na malo. Aj sad vi nama objasnite. Evo, iz uprave zaštite bilja. Da li sam ja tu nešto pogrešio? Ne, ovo je veoma bitno. Ne, to je isto spada... Ne, jeste tema za ovaj odbor, zato što je... Zato što je uhvaćen, to za policiju nećemo da ulazimo. Ali što se tiče ovog dela, to zbog Aleksića i svih drugih koji pominju stalno, ajde recite sve šta sam ja pogrešio. Poštovani predsjedniče, poštovani narodni poslanici. Oni su pregledali to. Tačno je da fitosanitarna inspekcija, odnosno Uprava za zaštitu bilja, kontroliše samo zdravlje bilja što se tiče toga, i tačno je da konoplja tek nakon cvetanja može da ima povećani sadržaj THC-a. Što su organi MUP-a i utvrdili, praktički u tom trenutku su radili uzorkovanje kontrolište i deo njihovog posla koji su radili. Ono što moram da dodam da Jovanjica nije imao nikakav izvoz konoplje, niti je bilo kome šta prodato sa te parcele. Sadnice? Ne, ni sadnice, znači izvoz je imala firma Superior iz Velike Plane. A to je njihov zasad, da? Pošto su oni imali ugovor o kooperaciji, odnosno zajedničkoj proizvodnji, gde je Superior Velika Plana dao određeni broj reznica na patičko umnožavanje da bi se taj materijal izvezao za Sloveniju i Makedoniju. To je prava informacija. Znači, ništa nisam slagao. Ja i tvrdim da je to bilo zasad vlasništva Superiora koji je zasađen onim parcelama. Što se tiče samo kivije, pošto pomenuli kivije je bio krajem 2014. godine. Znam da smo se bavili njima. Tako je. Uprava za zaštitu bilja, inspekcija je podnela krivičnu prijavu protiv njega. Ta prijava se nalazi u javnom tužilaštvu. Nekoliko ja znam oslobađenje. Pa ne, još je zvanič informacije, to je to. Ali to nije do nas. Mi smo slovo odradili. Da, mi smo naš deo poslali. Prema tome ništa nisam pogrešio. Hvala. Jer imamo još nešto. A evo, jel ima još neko pitanje? Odgovorit će, da došli sad na kraju. Evo, posle se javljate ponovo. Ajde. Jel ima još neko pitanje? Miletić, vi imate pitanje ponovo. Izvolite. Pitanje je... Gospodin Željko će odgovoriti vezano za Marina Područje, za ono što sam pričao malo pre, vezano za upravo za zemljište, konkretno zakon o komasaciji, to sad radi se na tome, i program vezano za komasaciju, za zemljište, što će biti sad toko ove godine, da li je to krenulo sa procedurom i dok li se stiglo. Inače, zakon o komasaciji pričamo više puta, to je nešto vrlo bitno za našu poljoprivredu, i da to, kad to rešimo, bit ćemo tad stvarno, imat ćemo veću mogućnost da radimo ozbiljnije stvari oko poljoprivrede. Zahvaljujem. Gospodine Radoševiću, ajde pa završavamo. Samo se prijavite, izvolite. Što se tiče dva pomenuta, krenut ću od gospodina Miletića koji je prvi učestvovao u diskusiji, što se tiče dva pravilnika koja su pomenuta, nijedan pravilnik nije menjan,
Znači, ti pravilnici svi iz prošle godine su još uvek na snazi. Pričamo o pravilnicima, o uslovima, o područjima sa otežanim uslovima za obavljanje poljoprivredne delatnosti. On nije definitivno promenjen. Takođe, nisu promenjeni pravilnici iz oblasti stočarstva. Što se tiče uprave za veterinu, ja bih zamolio i afričke kuge svinja i statusa trenutnog u okruzima koje ste vi pomenuli. To će gospodin Boban Đurić kratko se osvrnuti. Zatim, što se tiče pitanja narodnog poslanika profesora Ševarlića, svakako shvatam vašu sugestiju da naši izveštaji treba da budu, odnosno informacije, pardon, treba da budu homogene i u perspektivi ćemo to, taj nedostatak otkloniti, s obzirom ste imali zamirku na heterogenost naše informacije, jer su neke uprave, posebno taj finansijski deo, ako sam vas dobro razumeo, na tome se insistirali. Što se tiče odgovora na pitanje koliko je realizovano od plana za 2019. godinu, to će gospodin Živković u nekoliko rečenica vam odgovoriti, a takođe, da ne bismo sada iznosili paušalne podatke o broju registrovanih porodičnih poljoprivrednih gazdinstva na teritoriji Republike Srbije sa distribucijom tih gazdinstva po okrugu, po površinama, u obavezi smo da vam dostavimo pisanu informaciju o tome, jer onda ćete imati jedan dokumenat koji će za vas biti svakako od koristi, a to je nešto što svakako postoji i to se može pripremiti da imate jednu distribuciju tih gazdinstava kako po površinama, tako i po okruzima. Istovremeno, osvrnuo bih se u jednoj rečenici samo na izveštaj koji je Državna revizorska institucija nakon višemesečnog rada, zajedničkog rada sa našim, sa nama, taj izveštaj je jedan složen dokument i taj zaista izveštaj bi zahtevao prilično vremena kako bismo mogli da damo konkretne odgovore, ali ono što je suština, mi smo već počeli da otklanjamo određene nedostatke koje su date u preporukama i na tome već intenzivno radimo, pripremamo se da u roku 90 dana dostavimo taj odzivni izveštaj i da na kraju krajeva ono što je uočeno praktično promenimo i učinimo da taj sistem bude efikasniji. To je naš zadatak i to ćemo svakako u perspektivi učiniti. Ono što se tiče, mislim da smo već u formu zaključka i doneli vezano za gospodina narodnog poslanika Matića, činjenica je da je to rečeno i to niko ne spori. Ja se zaista izvinjavam poslaniku Matiću što je to, ali to je kroz zaključak već se urađeno, ispravljeno. Tako da mislim da, ne znam da li još nešto možda mogu uopšteno, ali bih zamolio kolege da u najkraćem i gospodina Đurića i gospodina Živkovića da se daju odgovori na pitanja vezano za status afričke kuge svinja u okruzima koje je pomenuo gospodin Miletić i gospodin Živković vezano za realizaciju 2019. godine u najkraće moguće u roku, s obzirom da, da treba da budemo efikasni u našem radu. Hvala. Zahvaljujem gospodinu Đuriću, vi prvi, jel? Ja sam uključio nekog, sad ne znam koga. Ne, ste uključili, izgleda. Ne, gospodin Vlasić. A vi ste se prijavili onda? Pa ja sam se prijavio na pitanje. E, za vas ovako, kad ste se već prijavili. Vi ćete da pozovete, vi imate tamo zaposlene, pa ćete da pozovete poslanika Jojića iz Srpske radikalne stranke. Pošto on, poslanici znaju, danima, na sednicama, sumnja, po meni dosta neopravdano u zloupotrebe na teritoriji opštine Pančeva. Mislim, on navodi cifre za koje ja verujem, ja sam vas kontaktirao. Dakle, verujem da nisu istinite. Pa ja vas molim da vi njega pozovete lepo upravo za zemljište, a srazmerno njegovom vremenu i vašem, da utanačite neki sastanak i da mu lepo objasnite i neka pokaže. Ja sam pokušavao da mu objasnim i kako on to može da proveri elektronski i tako dalje. Bez obzira koliko sam ja njemu pokušao to da objasnim, da ništa mi tu ne bunarimo, da opštine baš nisu svemoćne kao što on misli i tako dalje od programa, objašnjavao sam mu sve. Međutim, da učinimo i taj napor da vi njega lepo primite, tamo pozovete, najljubaznije primite, ono da uskladite vaše vremena sa njegovim i da on tamo sa vašim zaposlenima to sve odradi, jer nemamo ni jedan razlog da bilo šta mi tu. Naravno. Evo, izvolite. Hvala, predsjedniče odbora, narodni poslanici, kolege iz ministarstva. Prvo da odgovorim na pitanja gospodina narodnog poslanika vezano za donošenje novog zakona o komasaciji. Ako se ja ne varam, vama je lično dostavljen na mail radni tekst, to je još uvijek u obliku radnog teksta, u toj fazi donošenja novog zakona o komasaciji. I očekujemo i zvanično u dokument vlade, program rada vlade za 2020. godinu ušlo je donošenje, odnosno predlaganje
novog zakona o komasaciji, novom sazivu Narodne skupštine za treći ili četvrti kvartal, treći kvartal 2020. godine. Što se tiče same sadržine zakona o komasaciji, radnog teksta na kom sad radimo, lično bih bio zadovoljan da i od vas koji ste zainteresovani za tu materiju, inače od Odbora za poljoprivredu, u nekoj fazi postupka dobijemo predloga i sugestije na sam tekst zakona, čak u nekoj fazi pre nego što uđe u javnu raspravu. Ovo je posao koji Uprava za poljoprivredno zemljište radi zajedno sa, pred svega, Republičkim geodetskim zavodom. Najveći deo postupka komasacije, ili da kažem najsloženiji, taj geodetsko-tehnički deo samog postupka je u nadležnosti katastra i u tom poslu, kažem, Uprava zarađuje zajedno sa kabinetom direktora gospodina Borka Draškovića. Očekujemo da novi zakonski okvir omogući brže i efikasnije sprovođenje komasacije. Verovatno ste upoznati sa tim i da je u investicioni plan predsednika Republike za 2025. godine ušlo i finansiranje značajnim sredstvima, značajno veće nego što je sada postupak komasacije u Srbiji, ali preduslov za efikasno sprovođenje i za realizaciju tih poslova jeste donošenje novog zakona. U svakom slučaju, pre nego što se donese novi zakon, s obzirom na sve probleme koje imamo na terenu vezano za sprovođenje, koje se odnose pre svega na finansiranje, što ste vi više puta na sednicama ovog odbora spominjali. Problem nije samo zbog, što je često bio argument, kasnog objavljivanja uredbe i slično, problem je vrlo često i zbog toga što samo planiranje komasacije ne funkcioniše najbolje i zbog toga sad radimo trenutno na podzakonskom aktu, pravilniku ministra nadležnom za poslove poljoprivrede, kojim se reguliše obaveza sadržina programa komasacije. Očekujem da će taj pravilnik biti donet do kraja februara. Opet kažemo, u saradnji sa RGZ-om. A drugi pravilnik iz ove oblasti koje planiramo donesemo sad jeste i pravilnik o sadržini geodetsko-tehničkih projekata koji se donose u sklopu sprovođenja komasacije. Sve u cilju njenog boljeg sprovođenja na terenu i da bi učesnici komasacije, što proces izrazito lokalnog karaktera, budu zadovoljni i da imaju prave benefite svega onog što komasacija predstavlja. Vezano za vaše pitanje koje se odnosi na donošenje uredbe i zatim konkursa za finansiranje postupka komasacije koje redovno godišnje donosim, Vlada i na osnovu koje Uprava za poljoprivredno zemljište finansira lokalne samouprave, uredba će biti doneta, očekujem, do kraja ovog meseca u svakom slučaju. Tako da ćemo imati konkurs odmah potom, ranije nego prethodnih godina u svakom slučaju, nadam se. Što se tiče predloga gospodina Rističevića da kontaktiramo narodnog poslanika gospodina Jojića, naravno, nije nikakav problem da ga kontaktiramo, da vidimo o čemu se konkretno radi. Uprava za poljoprivredno zemljište odgovarala na neka pitanja ovog narodnog poslanika. Odgovorili smo na sva pitanja koja su bila postavljena. Sad, koliko je zadovoljan informacijama, pošto je jedan deo pitanja odnosio se na podatke, kaže tačne podatke o tome koliko je bilo državnog zemljišta u nekom periodu pred 20-25 godina, što nismo, nažalost, mogli tačno da odgovorimo. Možemo da govorimo ono što se dešava sad, konkretno za Pančevo. Znam da imamo otprilike isto ili više zemljišta u zakupu nego što je bilo pre 5 ili pre 10 godina. Ja mislim da smo tamo pre 3 godine skinuli nekome ove useve. Samo ne usetim. Proverit ću čemu se radi, šta ga tačno konkretno interesuje. Naravno, doći će kod nas, može, pokazat ćemo u našoj digitalnoj platformi mapirane državne parcele na terenu, da vidi gde su, u kom su statusu, da su izdate, kome su izdate, šta je izdato, zbog čega je izdato, sve to može se vidi. Čak i ne mora da dođe Upravo za zemljište naše kancelarije, može samo ako ima internet na bilo kom računaru da uđe na elektronsku platformu koja se odnosi na upravljanje državnim zemljištem, koja je objavljena ne samo na Geosrbiji, nego i na sajtu Uprave za poljoprivredno zemljište. Sve sam ja seo i sve mu pokazao. Zbog toga je i objavljeno, znači zbog preventivnog nekog karaktera i zbog toga svako može proveri zakonitost rada i lokalne samouprave i ministarstva poljoprivrede, uprave zemljište. Nažalost, ljudi često ne koriste dovoljno te sad digitalne opcije koje nudimo, koje lično mislim da su odlične i napređivaćemo ih još
U svakom slučaju zvaćemo gospodina da dođe upravo da diskutujemo o konkretnim pitanjima. Mislim da nije zlonameran, mislim da je neobavešten i da je ili loše obavešten. Dakle, to je, verujem da je to lokalno, da je to, uglavnom je reka na Almex i tako, neko pogleda to kod vas tamo sve i da imamo i taj argument da ne samo da mu je odgovoreno, nego je učinjen taj napor da mu se... Zvaćemo ga, naravno. U upravi za zemljište se pokaže. Gospodine Đuriću, sada vi zahvaljujem. Hvala. Predsjedniče, možda gospodin Stamatović da govori... Je, pa i Stamatović je da govori, ne sporno. Ne znam šta, ali nije sporno. Da, ne, ajde, gospodine Đuriću, da. Vi sa tom afričkom kugom svinja, hoćete to da suzbijete u narednih godinu dana. Sreće pa je neškodljivo za ljude, inače bi vi prošli kao ćura na svadbi. Da, šta, poštovani Zvolite. Predsedavajući, poštovani samo budite malo glasni. Narodni poslanici, zahvaljujem na pitanju koje je gospodin Milija postavio. To je izuzetno aktualno pitanje, koliko god su sva druga pitanja ovde aktualna, svaku u svojoj nekoj sferi, ali ovo je za nas zaista aktualno pitanje. Afrička kuga svinja nije samo naš problem, to je globalni problem, to je evropski problem, regionalni problem. I ovo što gospodin predsedavajući pita da li ćemo suzbiti za godinu dana, ja moram da kažem da je to teško, iz prostog razloga što to ne zavisi samo od uprave za veterinu, što su karakteristike bolesti i opšte prirode bolesti takva da se ona polako ali sigurno širi, a dokaz za to je veliki broj zahvaćenih zemalja, evo pre neki dan i Grčka je zahvaćena, tako da to ide nekim svojim putem na 20 km od Nemačke, na granici sa Poljskom i tako dalje i tako dalje, da vas sad ne zamaram podacima iz Evrope. Ono što je za nas bitno, to što je gospodin Milija pomenuo, znači da, tačna informacija da na jugoistoku imamo utvrđena žarišta kod divljih svinja, afričke kuge svinja, i to u predelu opštine Dimitrovgrad, tamo u predelu Smilovaca, jugoistočna Srbija, mi praktično tamo imamo 39 pozitivnih slučajeva, od čega je utvrđeno da su 24 pronađena leša i 15 ostreljenih svinja za koje se naknadno pokazalo da su pozitivne. A kada se pronađe leš divlje svinje, to je dobro u tom smislu što je ona na neki način dobar pokazatelj da je bolest prisutna, da je virus prisutan, i kada se uradi analiza, to je nažalost obično dokaz da je virus tu prisutan bar 2 meseca i da je otišao već mnogo dalje. A mi na tom terenu preduzimamo maksimalne mere zajedno sa Upravom za šume, sa kojima moram da istaknem, imamo jako dobru saradnju i dogovaramo se i sarađujemo, ali takođe i sa drugim organima i lokalne samouprave. Naše kolege su na terenu svakodnevno, mislim na kolege i veterinarske inspektore i kolege iz instituta, kolege na terenu, treba im pomoći jer ovo je tek početak, da kažem, borbe, i to je, da ne budem pesimista, ali to je početak koji će eskalirati možda u nekom drugom pravcu, za sada je tu lokalizovano. Ono drugo što je takođe problematično, to je druga lokacija u predelu Kladova, odnosno opština Kladovo i Majdanpek, gde takođe imamo utvrđene slučajeve, 20 potvrđenih slučajeva, od čega je 5 pronađenih leševa i 15 ostreljenih svinja koje su naravno bile pozitivne. Mi smo tu iz preventivnih razloga izvršili depopulaciju svinja, pa je u tom predelu, u tom području ubijeno 767 svinja u 251 gazdinstvu, iz prostog razloga što je tamo specifično da su ljudi, mislim, mi smo stalno i konstantno svih ovih godina, 2-3 godine govorili da mora da se preduzme biosigurnosne mere, da je zabranjen ekstenzivni tov svinja, da ljudi stočari te svoje svinje nekako zatvore u te svoje štale, obore. Međutim, mi smo na terenu nailazili na vrlo loše situacije, da bukvalno ljudi gaje i čuvaju svinje na otvorenim prostorima gde je lak i prosto očigledan kontakt sa divljim svinjama i vrlo moguć ulaz virusa u domaću populaciju. Ono što je, da kažem, sreće u nesreći, da li je to uopšte dobra stvar, to je da je jedno i drugo područje, dole kod Dimitrovgrada i gore kod Kladova, relativno sa slabom gustinom
naseljenosti svinja. Znači, ljudi se više bave ovčarstvom, govedarstvom i tako dalje. Međutim, tendencija širenja ovog virusa, ja ne bih sada da predviđam, ali ona će ići ka zapadu nekim svojim putevima i pitanje u kojoj meri će to dalje da se razvije. Ono što mi moramo zajedno, znači, treba nam podrška lokalne samouprave. Mi smo imali malih problema na početku gore u Kladovu, to je posle malo sleglo, ali zaista nam je potrebna dobra saradnja lokalne samouprave, gde treba angažovati i mašine za zakopavanje leševa i podršku u nekim običnim tehničkim stvarima, tako da, evo, na neki način to je i apel ujedno za njih. Mi činimo ono što je u našoj moći, za sada je ova bolest lokalizovana u ova dva područja. Nadamo se da se neće dalje širiti. Ja sam prošle godine, kada smo imali usred Srbije, u Mladenovcu, sećate se sami, pričali smo o tome, bio sam pesimista da će to ići mnogo dalje. Ostalo je na onome gde je bilo što je dobro. Međutim, kada su divlje svinje u pitanju, evo, ja sam juče došao sa jednog regionalnog sastanka, bio sa kolegama iz Bugarske, znači, šta je tu, Bugarska je puna žarišta divljih svinja, naročito uz našu granicu, znači, to je nešto na što mi nismo mogli da utičemo. Naravno, svinje prelaze granicu, oni su puni, da kažem, puni kao brod tih žarišta, oni su već na nivou uništavanja velikih farmi, 20-30 hiljada svinja, mi smo još uvijek na nivou gazdinstva, tako da, nažalost, ovaj deo dole je posledica upravo ne naše, nismo tu mi ništa mogli da uradimo, to je posledica velikog broja žarišta u susednoj Bugarskoj, što se prelilo kod nas. Ovo u Kladovu gore ima i tu više razloga, da sad se ne bavimo time, kako god mi stvarno činimo maksimalne napore da ono što možemo uradimo i da usporimo širenje virusa. Ne znam da li imate još dodatnih pitanja. Da, imam. Kažete. Znači, imate Mladenovac, Sečanj, Kladovo i Dimitrovgrad. I Dimitrovgrad. Znači, četiri. I to na četiri tačke. Nešto između je moralo da ih vezuje. Tako da ja sam pesimist. I ja sam pesimist, nažalost. Da. Dobro, nije škodljivo za ljude da to podvučemo. Nije škodljivo za ljude, naravno, virus i za druge vrste životinja, osim svinja, ali to nam ne pomaže mnogo. Hvala, idemo dalje. Gospodin Stamatović, izvolite, pitanje Rakonjica za... Poštovani predsjedniče odbora, poštovani članovi, narodni poslanici, zahvaljujem se pre svega gospodinu Rakoncu na pohvalama koje izneo na, ajde da kažem, naš rad, i mislim da to nije loša praksa kad se nešto dobro uradi da se pohvali. Inače, naša realizacija fonda za šume prošle godine je preko 97,2%, takođe i budžetskog fonda za lovstvo je preko 97,3%. Pitanje je bilo da li ćemo i ove godine. Da, već smo ušli u postupak donošenja uredbe o raspodeli sredstava budžetskog fonda i očekujemo da u narednom mesecu uđemo u konkurs i raspisivanje konkursa. Jedna samo ili par vrlo kratkih opaske vezano za afričku kugu svinja, jer se delimično tiče i naše nadležnosti kada se radi o lovstvu i upravljanju populacijama divljim vrstama. Ova pojavljivanja i ove tačke nisu međusobno povezani i ne predstavljaju jedan kontinuiran, znači, vrlo lako se dokazuje, znači, pojava ona u centralnoj Srbiji, u Sečnju, nije povezana sa ovim. Pirot je vrlo čista priča migracije koje su na dnevnom nivou kod divljih svinja, jer je potpuno divlji teren. Imate čak onaj deo Stare planine koji u vreme požara je bio potpuno, onog požara na Staroj planini jesenas, potpuno preoran od prisusa divljih svinja koje na dnevnom nivou prelaze, ne obraćajući pažnju da li je to Bugarska ili Srbija. Znači, oni idu tamo i ovamo. Jedan od osnovnih problema sa ovim virusom je što je jako dug inkubacioni period i može da se desi čak i do 40 dana da one nemaju simptome. Za 40 dana divlja svinja u ovako mekoj zimi može jako velike prostore da pređe. Mere praktično zajedno radimo od
kora se pojavilo, neki pozitivni slučajevi se pojavljuju i na još nekim lokacijama koje su praktično, možemo da očekujemo na celom frontu sa Bugarskom gde imamo kopnenu granicu i sa Rumunijom gde imamo kopnenu granicu da nam se pojavi, jer kod njih već 2-3 godine kod njih, ajde da kažem, divlja. Malo bi lakša situacija bila da su nam susedi, komšije Nemci, ali nisu Nemci, vjerovatno sam malo zbiljno. Šta, pa i Nemci imaju problem? Oni dižu ogradu prema Poljskoj. Pa, hoću da kažem da su malo bolje sisteme zaštite. Ma Nemci imaju malo bolje ćute. Malo bolje ćute, dobro ste rekli. To se sviđa. Pa, nisam nije baš tako mali. Družio se ja sa mali švabama kad sam bio prijatelj. Izvolite. Ono što smo uspjeli je tim intenzivnim odstrelom je praktično u zoni intenzivnog odstrela koja je tampon zona između zaraženog i nezaraženog, to jest u nezaraženom području gde permanentno organizujemo lovove koji prave hajku kao unutra. Recimo ovu smo uspjeli da zaustavimo, jer zadnje tri nedelje u toj zoni, to jest u zoni tog intenzivnog odstrela, nijedna odstreljena nije zaražena i nije nađeno nijedno uginuće. I tamo je lakša situacija zato što sa tri strane imamo Dunav. Ali ovamo je jako komplikovan, to su... Znači, lovci napune zamazivače, prave se kobasice. Da, super. Kompleksna je, bremenita kako bi... Vidim. E sad još da Uprava za agrarna plaćanja. Ovako, mi smo uz ovaj izveštaj, mi ćemo staviti jednu zamerku. S obzirom da ste ovaj ruralni razvoj malo podelili u dve godine, znači ovo za mlade i ne znam šta još, je preneta neka obaveza ovu godinu. I mi ćemo ovaj izveštaj tražiti, to da vi zapišete, da se obezbede dodatna sredstva s obzirom da je delimično preneta obaveza iz prethodne godine. To da znate. Dakle, da se u Ministarstvu financija obezbede dodatna sredstva da ne bi došli u poziciju da parama iz ove godine isplaćujemo konkurs iz prethodne godine. Jer vama je konkurs za mlade obuhvatio prethodnu godinu. Hoće ove godine da bude još jedan konkurs ili je to dvogodišnji konkurs? To ćete da objasnite, ali mi ćemo tražiti dodatne pare, jer ja, koliko znam, na poziciji ruralni razvoj imamo 8 milijardi. A sigurno imaju prenete obaveze od par milijardi plus mladi. Ako je 5500 mladih, samo po milion, to je 5,5 milijardi. Ako ste preneli par milijardi od prethodne godine, to je 7,5 milijardi. Ruralni razvoj, cijela stavka nam je 8 milijardi, ako se ja dobro sećam, nisam baš u godinama sam kad mogu i da pogrešim. Ako sam pogrešio te stavke, vi to mi ispravite. Ali mi imamo namjeru da tražimo dodatne pare da bi se ispoštovali svi ljudi. Mislim da smo bili knap sa sredstvima za ovu godinu, ako smo preneli 5500 mladih iz prethodne godine, onda mi verovatno možemo da imamo finansijski problem sa tom stavkom. Tako da znate. Tako sam ja te pare tražio ovako, na usmen način sam tražio na nekoliko mesta. Pa da ne bude da ste vi nešto na svoju ruku ili da ne bude da ja tražim nešto sad preko hleba pogače, da mi to lepo u sklopu ovog izveštaja napravimo, informacije vaše napravimo neku dopunu u izveštaju, pored izveštaja još zaključak ćete napraviti da se obezbede dodatna sredstva za ruralni razvoj, posebno zbog posticaja mladim poljoprivrednicima. Je li u redu? To ste mi napisali. Ajde, Bojane, izvoli pa da idemo na Angolu. Da. Samo glasnije malo, ne čujem vas. A da, evo, sad ste se pojavili. Vi se pojavite, ja vas prijavim i onda vas nema. Možda ovaj nešto pravi. Čekaj da vas isključim pro vas. Evo, ovako, ajde sad. Ok. Pa ništa, što se tiče Uprave za agrarna plaćanja, ostalo je samo pitanje vezano za realizaciju budžeta prethodne godine. Mi smo prošle godine imali ukupan budžet od 39.651.522.000 dinara. Od toga smo izvršili, odnosno isplatili 33.330.796.449 dinara i to nam je realizacija bila na nivou 84.05%. Koliko? 84.05%. A što nisi isplatili 6?
E sad ovako, znači od tih 6 milijardi, 4,5 milijarde su bila sredstva, ovo je ukupan budžet, 4,5 milijarde su sredstva finansijske pomoći Evropske unije koje su se do 2019. drugačije prikazivala, koja nisu mogla biti potrošena. Od 2019. na 2020. su drugačije prikazuje. Ako bismo gledali pravu baš onako relaciju šta smo možemo da uradimo, mi smo realizovali 35 milijardi, budžet nam je bio realno 35 milijardi 99 miliona 397 hiljada dinara i ako bi se u odnosu na tu cifru gledala realizacija, mi smo neki 94% realizacije. Mi smo takođe prošle godine imali u decembru... A koliko niste realizovali? Pa nije realizovano, realizovano nekih, pa nekih 2,5 milijarde otprilike nije realizovano. Te 2,5 milijarde... A imali ste zahteve? Imali smo zahteve i mi smo uradili rješenja za te zahteve i bilo je sve spremno, zahvaljujući zadnjom uredbom o raspodeli koja je urađena u decembru, krajem decembra, mi smo obezbedili budžetski osnov isto za ta sredstva i ta rješenja smo sada isplatili u januaru i to je bilo skoro 10.000 rješenja. To je veoma zanimljivo. Polako, ja sam bio predsednik Skupštine opštine. Vi niste ta sredstva mogli preneti ovog godina, vi ste preneli samo zahteve. Mi smo preneli zahteve koje smo mogli da formiramo... Ne, pitam da li je tačno. Znači, vi ste preneli zahteve, ali sredstva su ostalo neutrošeno u prošle godine, sredstva niste preneli. Tako je. Znači, vi tim zahtevima opterećete ovu godinu. Tako je. Tako je. Nažalost, mi smo imali spremne te zahteve. Znači, one su bili uneti u sistem, čekali su na plaćanje, nisu bili izvršeni, jednostavno. A što niste? Pa, pitanje uprave za trezor, nisu pustili finansije, nisu pustili pare. Ministarstvo finansija, evo? Da. Dobro da znamo. Mislim, mi da nismo, realno, da nismo dobili uredbom o raspodeli promenu budžetskog osnova, mi bismo 10.000 rešenja koje smo imali spremni morali da cepamo i da ih uradimo sada ponovo. I to nam još dodatno otežalo priču. Mi u ovom trenutku, na sreću, nismo to uradili jer smo imali uredbu raspodeli u decembru mesecu na kraju, imali smo budžetski osnov i tih 10.000 rešenja smo sada isplatili iz ovog budžeta ove godine, nažalost. Ali smo ih brzo isplatili, oko od 15 dana od donošenja uredbe o raspodeli smo to poisplaćivali. Mi sad u ovom trenutku imamo realizaciju, jedan mesec, 15.000 rešenja isplaćeno, bukvalno su sredstva legla na račun poljoprivrednika. Dobro, gospodine Bojane, recite vi nama koliko će para paliti ove godine? Po vam, projekcija, od prilike. Još uvek nismo, mladi su jedino sada još ostali. Imate iskustva bi... Pa, po ovoj proceni trebalo bi nam sada inicijalno dodatno još na barem 3,5 milijarde da pokrijemo onu prethodnu priču i da sa ovim budžetom što imamo... Znači još na ovu godinu 3,5? Da. Dobro. Tražit ću. Do za sad, da. Zahvaljujem. Na čemu. Znači, uz informaciju ide i ovaj zaključak. Posebno zaključak, ajde. Idemo prvo informaciju, da se izjasnimo... Za informaciju. Ajde, pomozite gospodinu Božiću. Nije se pojavio, a ponovit ćemo. Ponovit ćemo, ajde, pomognite. Ako ne može, ako treba se ponovi, ponovit će. Ako ne može da se u toku sad. Ajde, za 11, 1 uzdržano, 12 prisutnih narodnih poslanika. E sad zaključak. Da se zaključak je da se obezbede dodatna sredstva za upravu za agrarna plaćanja s obzirom na nižu realizaciju iz prethodne godine, na prenete zahteve iz prethodne godine i na povećan broj mladih na konkursu za mlade poljoprivrednike. Eto, to ste nasnimili, jel tako? To ćete vi sa snimka da skinete. Evo, glasamo za taj zaključak. Za 12, uzdržan niko, protiv niko, od 12 narodnih poslanika, saopštavam da smo usvojili ovaj zaključak. Jel imamo još nešto? Nemamo. Zaključujem 53. sednicu najvažnijeg odbora za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu.